Joj, Rado, jaj, blago se kukali su već 3 popili. O, majka, slatka pa ću dočekat ja to pivo. O, hoću dočekat da se obezmeni. Kojem put? Neći? Dobro. Radi si htio si popišao. Mirno! Puštaj vojsko! Mirno! Postrojavanje! Spremaj se za postrojavanje! Možda mi snima? Znate šta? Počasi da mi Jedni, ljudi, znaš kako sam ovaj posanjao? zasipka da ovaj Je, brate, kako posanjao. Sanjao sam da te Evo, nema. konja. Konici. Ovog. Mirno! Srbija! Srbija! Ići fore? Ček. Vidiš da se oblači.